Vakcine se naširoko smatraju jednim od najvećih medicinskih dostignuća savremenog sveta. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, svake godine one spreče procenjenih 2 do 3 miliona smrti, zaustavivši više od 20 smrtonosnih bolesti. Za ove uspehe bile su potrebne decenije, a mnogi od nas sada očekuju da efikasne vakcine protiv koronavirusa donesu slične rezultate za radikalno kraći vremenski rok. Vesti da su neke od novih vakcina efikasne više od 90%, što znači da bi oko 9 od 10 ljudi koji ih prime bili zaštićeni od dobijanja COVID-19, navela je mnoge da poveruju da bismo uskoro mogli da se odreknemo od distanciranja i odbacimo zaštitne maske. Pitali smo goste i Vrnčane šta oni misle. Da li mislite da će vakcinacija da nam pomogne da se rešimo koronavirusa? Ja nešto nisam sigurna, ni u šta više. Pa ja mislim trebalo bi da uspe. Pa najverovatnije. Nisam siguran, ali za sada nemam svoje mišljenje. Čekam i da šta će se desiti sa drugim koji su vakcinisali, pa ću se ja prijaviti. Pa meni je sve jedno, mislim da, da neće nešto puno. Pa ja mislim da hoću da pomogne, ja sam to već jučer obavio bez problema. Pa ja sam zdravstveni radnik, iskreno iz rođena sam i radila u vremenu kada je imunizacija bila nešto najnormalnije, tako da sam pobornik primanja vakcina i sad još uvek radim u zdravstvu i upravo sam na spisku za kinesku vakcinu. I dok će izgledi ugroženih grupa da ostanu zdravi biti veći, naučnici misle da ćemo verovatno još neko vreme morati da preduzimamo dodatne mere predostrožnosti. Mišljenja gostiju i Vrnčana su podeljena.